Gospodin Aleksić, lepo je bilo, 5-2, imam utisak da se sudija sažalio u jednom trenutku na goste i onaj penal i onaj slobodan udarac i tu neki žuti kartoni u jednoj utakmici koja je sve bilo ubedljivo, ali dobro, to ćemo da zaboravimo, upamtit ćemo rezultat, upamtit ćemo zrelu igru Radničkog, upamtit ćemo brojne šanse, 5-2 protiv ekipe Bora koja nimalo nije naivan tim. Ja sam i upozoravao na to da ekipa Bora nije naivna, bez obzira što je posle duže vremena ponovo u ovom rangu takmičenja. To je ekipa koja zna šta hoće, ekipa čvrsta, ekipa koja ima i dobre individualce, ali dobro je da smo sve to izgurali ovako kako jesmo. Malo me je brinulo to što nam je dugo vremena trebalo do tog prvog gola, međutim dali smo ga ipak na vreme i pokazalo se da imamo jedan određeni kvalitet da i posle tog postignutog gola nastavljamo u takvom ritmu i to je posledica toga je u stvari i ovako, posledica toga su i ovi visoki rezultati u već nekoliko utakmica na ovom terenu. Dobro, sve je išlo svojim tokom, ja bih rekao, imali smo igru, imali smo rezultat, tu i tamo u nekim trenucima možda su se Borani ponadali da mogu nešto da urade, pa ne razumijem i neke sudijske odluke, ali o njima neću da govorim. Dakle, stvorena je dobra atmosfera, ne znam šta je sa ovim nepotrebnim kartonima pred Zaječar, ali stvorena je dobra atmosfera da se derbi odigra onako kako zaslužuju ova dva tima. Upravo tako i meni je drago da je ekipa Bora posle onog našeg ubedljivog vodstva nastavila da igra i ta dva gola koje su oni postigli mislim da su samo ulepšali ovu predstavu i pokazali da su te dve ekipe nekada u jednom još višem rangu takmičenja, u još jednom ozbiljnijem rangu igrale ovakve utakmice i dobro je da naš fudbal ide ka tome da derbi ponovo budu između ovakvih ekipa kojih neko vreme nije bilo u onom vrhu našeg fudbala. Čestitke za ubedljivu pobedu. Hvala vam.